Znači, sad se radi ovaj izlaz i još toliko i to je to. Ovo će biti brzo gotovo, možda za plus minus. A najkasnije 15 dana ovo će se tu završiti. Vozač dizalice je malo oprezan, spušta se polako. Težak je to stroj. S tim strojem dižu oplatu. Još se malo potklocava da ne propadnu stope. Niveliranje.